Sveti jebe, pička ti materina. Nemoj da me sve. Sve, slušaj zakona. Obrata Filipović. Ako te to kopa. Pali te sve. Mrš, sakrane. Stala bre, čuvala bi da. Pa žare, moj se čuli na današnji. Gdje ova mala vjeska? Ti si narkoman. Slušaj, registrovan. Kao danas. Ne znaš što ti ja sve. Pomiri se. Znaš kako je moja ugledna porodica? To je porodica? Da, na privođenju mi brać rade ujak vojna policija. Jao! Znaš? I ja zdrav, ajde. Evo vas tu farma. Vidiš, da me ne zanima. A hoću! Jer ti ne moraš lupaš ti. Sad ćete me lupa vidjeti. Ovo je sve narkoman. Ko je privođena, ko prvi put ću se u životu privesti strani da bilo. Da voliš još? Pa ćeš još? Sve da. Izađite napolje, zašto nemoj doći? Vi ste na ulicu, pošto? Izađite na ulicu.